Pozdrav svima! U ovom video snimku ću vam predstaviti Sony CH500 bežične slušalice. Sa ovim bežičnim slušalicama možete lako slušati muziku ceo dan, bez prekida. Drajveri od 30 mm će vam omogućiti da čujete više detalja, uključujući i upečatljive basove. Poseduju tanku prilagodljivu traku i udobne jastučiće, pa su prijatne za celodnevno nošenje. Za razliku od nekih modela koje smo testirali, traka deluje izdržljivije, što je za pohvalu. Snažna baterija vam omogućava slušanje muzike do čak 20 časova, što je i više nego dovoljno. Ono što mi se baš svidelo je da sunđeri pružaju dobru izolaciju zvuka iz okoline, pa ćete zaboraviti na buku u prevozu. Slušalice poseduju mikrofon koji je namenjen za telefonske pozive, a pomoću njega možete i upravljati pametnim telefonom. Takođe, poseduju dugmiće za lakše upravljanje, kao što su play, pauza i prelazak sa pesme na pesmu. Jedina zamerka je to što slušalice nisu sklopive. Ipak, ono što je najvažnije kod slušalica jeste da obezbeđuju zvuk odličnog kvaliteta, a imaju i dobar bas. To je baš ono što nam je i potrebno. U pakovanju se nalaze slušalice, kabel za punjenje i uputstva. Za sva eventualna pitanja ili informacije nas možete slobodno kontaktirati. Slušalice možete kupiti putem našeg sajta www.avmarket.rs i ne zaboravite da nas lajkujete i zapratite. Veliki pozdrav do sledećeg druženja!